Sa ciljima firmisanja lokalne likovne scene, Kulturni centar Mladost danas otvara izložbu pod nazivom Slikarke i slikari Futoga. Otvaranje izložbe zakazano je za 19 časova, a posetioci će uživati u radovima više od 20 autorki i autora. U galeriji je sad i naša dežurna ekipa na čelu sa Katarinom Mišić. Katarina, reci nam šta je tema izložbe? Najrazličitije teme su u pitanju, najrazličitije tehnike, a zanimljiv podatak je da autori imaju od 17 pa do plus 60 plus godina. Koliko su živopisni svi ovi radovi, najbolje da se uverite uživo večeras na otvaranju od 19 časova, a više detalja o samoj izložbi otkriće nam Nataša Knežević iz Kulturnog centra Mladost. Nataša, dobro jutro. Evo da čujemo detalje o izložbi, šta će to posetioci moći večeras da vide. Dobro jutro pre svega, dobrodošli u Kulturni centar Mladost Futog. Da, večeras je otvaranje prve u nizu izložbi u ovoj novoj 2023. da kažem tako. Futožani i futožanke izlažu svoje radove. Futožani i futožanke, njih preko 20 će izložiti, odnosno prikazati od večera svoje radove ovde u galeriji Kulturnog centra. U pitanju su najrazličitije tehnike i različiti motivi, znači po sopstvenom nahođenju. I nije slučajno da ova prva izložba u ovoj 2023. godini, već naprotiv namerno, jer time pridajemo značaj njihovom stvaraloštvu i negujemo ga naravno i ovoga puta. Večeras je otvaranje izložbe u 19 časova, naravno svi su pozvani i dobrodošli. I u okviru otvaranja naravno biće tu i muzički deo programa u kome će nastupiti hor Kulturnog centra Mladost. Da, lepo za svakog po nešto. Evo, otkrite nam još neke aktivnosti galerije tokom godine. Poznato je da vi afirmišete mlade, neafirmisane umetnike koji su željni, eto, slikanja, dokazivanja, i kako to činite kroz koje projekte? Da, konkurs za 2023. godinu je bio aktuelan do kraja 2022. godine, tako da je plan izložbi za 2023. godinu već napravljen. Naravno da afirmišemo posebno mlade, afirmišemo sve i podržavamo sve, naravno, koji žele da budu deo kulture. Prosto i kulturna politika grada Novog Sada jeste decentralizacija kulture, tako da i podržavamo ideju da kultura bukvalno treba da bude dostupna svima. Posebno, dakle, mlade, ali i one malo starije, koje možda svoj talent prepoznaju nešto kasnije, podržavamo u svakom smislu i u svakom trenutku. Vrata Kulturnog centra su otvorena i pozivamo, naravno, na saradnju i prihvatamo dobre kreativne ideje, naravno u cilju širenja kulture. Tako da će biti brojne izložbe tokom 2023. godine u Galeriji Kulturnog centra Mladost. Ovo je prva, veoma značajna, i sa njom ćemo otvoriti ovu konkursnu, odnosno izlagačku 2023. godinu. Evo, vi ste spomenuli decentralizaciju kulture, pa koliko je važno da eto izmestimo kulturu iz Novog Sada, da nije kultura samo u centru Novog Sada, dešava se i na drugim mestima, koliko je to važno? Pa rekoh već da je decentralizacija kulture jedan od prioriteta i grada Novog Sada. Tako da veoma je važno u smislu pružanja, znači dostupnosti kulture apsolutno svakom pojedincu. I to je već izvesni broj godina se dešava, dakle da je ona sve raširenija, da kažem i raširenija, znači da nije samo u Novom Sadu, već da je i po okolnim mestima. Upravo zbog toga da bi postala dostupna svima. I veoma je lep odziv, evo, naših sugrađana, bukvalno na sve aktivnosti koje organizuje Kulturni centar Mladost, pa evo i na ovu večerašnju, odnosno ovu izložbu koju ćemo večeras otvoriti. Naravno da su tu brojni događaji bili već i tokom januara, da smo planirali još mnogo događaja i tokom februara meseca.
već 14. Otvaramo konkurs za najlepšu ljubavnu pesmu. Već dugi niz godina unazad, preko 300 učesnika imamo u ovom konkursu dece do 15 godina koje pišu pesme na temu ljubavi i koji ih šalju kod nas i učestvuju u tom konkursu i ove godine mogu da pošalju svoje ljubavne pesme do 12. februara na ljubav kidsljubav@gmail.com. Još neke važne događaje imam predstoju u februar, je li tako? Još važnih događaja ima nakon ovog konkursa. Tu su brojne bioskopske projekcije, tu su i predstave za decu, od kojih bi izdvojila predstavu Romeo i Julija. A 21. februara imamo gostovanje Beogradskog dramskog pozorišta, ovde u pozorištu Kulturnog centra Mladost Futog, sa predstavom Sumrak bogova, u kome će zaista biti dosta glumaca naše scene, između ostalih i Branka Katić i Pavle Pekić. Dakle, 21. to je utorak, nakon praznika, dakle, da se ponovo vratimo u kulturi, da se ponovo vratimo u Kulturni centar Mladost. Početak predstave od 20 sati, još malo ulaznica je preostalo, tako da svi koji su zainteresovani mogu da ih kupe kod nas na blagajni. To je onako ukratko, dakle, od događaja koje smo planirali tokom februara meseca. Pretpostavljam da sam neki preskočila. Kažem, ima dosta bioskopskih projekcija. Titanic 3D, recimo, aktuelni film koji možete da pogledate i kod nas u bioskopu Kulturnog centra. I otprilike još jednom bi iskoristila priliku da se vaše gledalce, dakle, pozovem, da dođu kod nas u Kulturni centar Mladost u Futog. Nismo mi daleko, mi smo veoma blizu, a imamo mnogo sadržaja kvalitetnih, interesantnih koje možemo da ponudimo. Evo, za slučaj da smo propustili da spomenemo nešto, gde naši gledalci mogu da se informišu, da pronađu detalje o nekim budućim događajima i aktivnostima? Svakako na sajtu Kulturnog centra Mladost, ali i putem društvenih mreža koje su zaista danas, možemo reći, među vodećim sredstvima informisanja. Dakle, i na Facebook stranici Kulturnog centra Mladost i na Twitteru, gde redovno imamo mi čak i svoje društvene zajednice, znači sa kojima delimo sve naše događaje i sve aktivnosti u Kulturnom centru koje se događaju. Tako da, ukoliko nisu, svakako neka zaprate naše stranice na društvenim mrežama i neka prate sve šta se dešava u centru Futoga, u Kulturnom centru. Još jednom, svi su uvek dobrodošli. Bilo da budu gosti na našim programima ili da budu učesnici naših programa. Sve dobre ideje, sve kreativne ideje vrlo rado podržavamo. E sad, kako neko može da postane učesnik vašeg programa? Kako je procedura? Eto, za sve oni koji su zainteresovani za umetnost, žele da se bave umetnošću na bilo koji način? Pa naravno, vrata Kulturnog centra Mladost Futog su uvek otvorena za sve kreativce, za sve dobre ideje. I tako da ih pozivamo da svrate kod nas, da prosto zakažemo neki susret na kome ćemo razmeniti ideje. I dogovor svakako, ukoliko je ideja kreativna, a verujem da jeste, čim bi se neko od ljudi javio, naravno da ćemo podržati. Kad šta, o tome se naravno dogovaramo u skladu sa već dogovorenim aktivnostima. Uvek otvoreni za saradnju. Dakle, dovoljno je samo da dođu, pokucaju na vrata i rešeno. Ili se već pre toga najave. Da, kako kome više odgovara. U svakom slučaju, podrška. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Hvala i vama. Dobrodošli u Futog. Eto, poštovani gledalci, čuli ste, još jednom da pozovemo naravno sve naše sugrađane Futog večeras u 19 časova otvaranje izložbe ovde u galeriji Mladost. Studio. Hvala ti, Katarina, zaista bogat sadržaj u Kulturnom centru Mladost u Futogu. Kao što je već i sagovornica Katarinina rekla, nije daleko i zašto ne bi malo promenili, bogat je sadržaj u februaru i u ostalim mesecima će biti, pratit ćemo, pa eto da vidimo šta je to sve zanimljivo što se može posetiti.